Vi ste mene, gospodine Radišiću, ili kako da kažem, vi ste, u civilstvu ste gospodin Radišić, u našim odnosima ste moj drug školski, zato možemo da pričamo ovako kako pričamo, a u odnosu na gledalce ste vojni stručnjak, pisac, šta još možemo strategista, kažem? Strategista, komentator, ekspert. Ekspert, doktor, doktor nauka. I to nije zanemarujuće. Prema tome, eto, zbog toga mi pričamo tako sasvim otvoreno, neposredno i vrlo aktuelno. Jeste vi mene pitali juče dok smo se dogovarali u ovoj i sledećim emisijama, pogledajte na internetu, dragi gospodine, i tako dalje. Međutim, pitanja su se sama nametnula. Aktuelne, događaje iz proteklih 3-4 dana, samo njih da prokomentarišemo, pa je dosta. Ja mislim, profesore, da li ste vi i malo uključili tu vašu lampicu kad ste čuli da su ovi oborili ruski avion iznad Sinaja tamo, a priča se da nemaju domet od 10.000 kilometara, od 10 kilometara gore, nemaju oružje. Rusi danas pričaju da je bomba bila u avionu. Šta je zapravo vaše mišljenje, vaš komentar, evo, na taj najnoviji događaj, da. Pa će pitanja naravno da usledi. Pa zato što i u ovim svim prethodnim emisijama smo govorili o, ajde da kažem, najaktuelnijim problemima, a pritom smo pokušali da objasnimo i taj fenomen zašto nas dvojica možemo da pričamo neke stvari koje se na drugim televizijama ne mogu videti i čuti. I imamo tu neku srećnu okolnost da ova televizija je i na YouTube-u, pa je gleda i ceo svet. Dakle, ovo nije više samo vršačka televizija, nije samo banatska. Tako je, nije neki lokalni karakter. Da, nije samo televizija iz Srbije i Balkana, nego je televizija koja se može videti svuda. Internacionalna, jeste. To je jako važno iz prostog razloga što živimo u tom vremenu koje je predviđeno. Predviđeno je već decenijama unazad. Ja volim to da radi naučnog pritupa i nekakve vrste argumentacije, da kažem da se recimo u ovom vremenu već pisalo početkom prošlog veka, ali baš precizno, da će doći do sukoba civilizacija, da će doći do konačnog obračuna. Govorili su o Albertu Pajku, čoveku koji je iz Iluminata i generalu, znači pisao o Trećem svetskom ratu, dakle prosto i fizički i metafizički smo u jednom prostoru koji je predviđen. Kad kažem fizički, mislim na sve ljude koje zanima samo fizika i oni samo ono što vide, veruju da je tako, ali i metafizički iz prostog razloga što ako mi stalno pričamo o nekakvim događajima, oni će biti izazvani našim načinom razmišljenja. Dakle, događaju se i izazivaju. E, to je sad već metafizika, nije fizika, jer se u fizici ne govori o izazivanjima, tamo je uzročno-posledično. Dakle, ja sad pričam o tome gde je taj avion u celoj priči o pripremi za novi svetski rat. Da, on ima svoje mesto, isto kao što ima mesto protok azilanata preko Balkana, navodno prema Nemačkoj ili uopšte prema sredini Evrope. Isto jedan proces koji je vezan za budući rat, isto važi za gotovo sve događaje. Znači, ovo bi moglo da se govori o pregrupisavanju snaga, na primjer, da tu prolaze preko naše prostore i oni koji su spremni za rat, a i oni koji će biti pripremljeni se za spremaju, rat. Se spremaju, da, koje će spremati. Koje će neko vi to spremati, tako da. Treći svjetski rat. Ne, ja sam već u svojim emisijama na drugim televizijama i u radio emisijama i rekao kad će početi taj treći svjetski rat. Zato što je, pa da, rekao sam ime početak i kraj rata, što je... Pazite, dobro, da neko ovaj bude... će se razlikovati od svih sadašnjih. Pa zato vam govorim, zato što fizika i metafizika su u zagrljaju, a mi kad učimo, onda ne učimo
posebnu fiziku, posebnu metafiziku, niti objedinjeni. Niti spajamo, predmet, da. Mi ih nigde ne spajamo i onda imamo veliki problem u tome što nam izmakne ona druga komponenta načina i razmišljenja, pristupa stvarnosti, analize, događaje i tako dalje. Dakle, ovde je prisutna sve vreme i fizika i metafizika u punom obimu. Dakle, ovde... šta to znači, ajde kad znači, prevedemo na... avion na koji je srušen avion, imate sve varijante prisutne. Dakle, yes. jedna varijanta da je avion pao, druga je varijanta da je bila bomba u njemu, pa je razletio se avion, treća da je oborin. Znači, to su neke opcije fizičke. Da, da. E sad bi neki metafizičari rekli, možda smo mi uticali na to, na mozak pilota, to je ona priča o grupi 69 i ovaj čuvenoj. Da, da. Dakle, u svakom slučaju, kako se razvijaju ratovi, tako se razvijaju sve dimenzije rata, pa su sve dimenzije prisutne. U opticaju, da. U opticaju su, znači, informacijni rat, medijski rat, mrežni rat. Svi ovi ratovi koje ste vi... O kojima sam pisao. Da, o kojima ste pisali i vodili ih u svojim knjigama, je li tako? U svojim knjigama sam pisao, recimo, neoruženim oblicima Grecije, gde su poklopljeni, a svi ti oblici su i u svakom događaju. Dakle, ovde, ako govorimo o neoruženim oblicima Grecije, onda govorimo o ekonomskoj ratu, informacijom ratu, tehnološkom, tehničkom, uticaju na ljudski mozak, neokortikalnom ratu, kako god, psihološkom. Sve je tu u svakom događaju. Dakle, ne postoji ni jedan događaj koji ima samo jednu dimenziju. Sve i zato ovo to... kad mi ne znamo, jer mi posle svega nećemo znati ni jedan avion u poslednje vreme kad je i zašto oboren, zato što će onaj kome je stalo da se ne zna istina, on će odraditi svoj posao. Tako da rade oni koji pokušavaju da dođu do istine, oni rade svoj posao, oni koji hoće da... Takođe rade svoj posao. Oni rade svoj posao. Tako da posle toga, ako vi dobijete samo segment informacija, vi ćete znati samo jedan deo. Znači, to je ono što ste čuli. A ono što niste čuli, nećete znati da je neko rekao. Dakle, neko će saznati da je bila bomba, neko će saznati da je oboren avion, neko će da je pao. Da, ko je kako informisano. Ali sve ukupno, taj događaj govori o tome da, kako se već pregrupisavaju snage, na primer da neke od zemalja kažu napašćemo zajedno Rusiju, onda vi zapravo vidite da je moguće da su to te zemlje na kojim području je oboren avion. Dakle, prosto, kad se sklapa mozaik, sasvim logično izgleda da je neko kumovao padu aviona i da to nije bilo slučajno. Ali kad nas neko sluša, sad isto ovako, ako već je opredeljeni navijač za jednu stranu, ako je on za američku varijantu, on će govoriti ono sve što Rusima ne odgovara, a oni koji su se opredelili za Ruse, oni će reći da su to uradili njihovi neprijatelji. Tako da mi suštinski u ovom vremenu uopšte nikad ne znamo celu istinu, a posebno je čudesno, čak evo, mi smo sad u tome, moramo da razmišljamo o tome, jer je to i naša stvarnost, mi moramo da govorimo o takvim temama, ali je istina i to da je jako mala verovatnoća da neko ko nije učestvovao u događaju, pa čak i ljudi koji su bili u avionu više nisu živi, ali pitanje je da li su oni ikog momenta mogli da budu svesni šta se njima dogodilo. Dakle, oni učesnici samo zna ako je neko lansirao raketu, on zna da li je lansirao raketu, svi ostali su u ovoj priči da će to mediji da objasne na svoj način. Da. Dakle, mi nikad nećemo saznati istinu. Nećemo sad, bez obzira što će istraživači da rade, što će se neke kutije presušavati. Svaki ima svoju istinu, uvek. Samo pitanje koji kanal gledate, to ga zavisi. Da. To ste lepo rekli, svako ima svoju istinu i očigledno da danas te istine treba da pabirčimo da bismo došli do jedne, do svog zaključka, da pabirčimo sa El Jazeere, sa, ne znam, ovog ili onog kanala, sa ruskog kanala. Tako je, a malo je ljudi koji to mogu da rade, koji imaju vremena za to i koji su osposobljeni da stvaraju mozaik istine. Radite. Pa ja sam... Tako dolazite do... Na moju sreću ili nesreću, ne znam ni da li, kako se to može reći, najmanje 30 godina pokušavam da sastavim taj mozaik istine da bismo mogli na neki način pomoći svojoj deci i svojim unucima, i na ovaj način da pomognemo sami sebi.
ovako javno ističući neke, sad to više nisu ni naučni, ja više ne mogu da vas nazivam naučniku. Zato što je nauka je već davno pala i u očima, svih ljudi, onda vi... Vi jeste bili naučnik jedno vreme, ali sad je to prevaziđena stvar i vi ste sad, u stvari, sad ste postali čovek koji može da odredi datume, da odredi situacije, sad ste neki čudak, neki prorok. Ovo je sve na naučnoj bazi, dakle, definitivno. Svi stavaju koje sam ja rekao, ja prosto izazivam ljude neka nekad, bilo kog momenta, kažu da to nije istina. Zašto to kažem? I čak kad je nešto vezano za metafizičku sferu. Razumem ljude koji se ne razumeju u fiziku i koji se ne razumeju u metafiziku. Znači, one ljude koji misle da sam rekao nešto neistinito, ej, voleo bih da saznam šta je to, a ovo što ja govorim da će nešto biti nekad, to je već zapisano. Nisam ja izmislio. Ja sam pročitao negde, a onda sam se uverio. To nema veze sa svojim lokalnim kremanskim proročanstvom. Nikakve veze, ni sa jednim proročanstvom nema. Naprimer, ja sam reći ću baš tu čudesnu godinu koja se već vrti po internetu. 2018. godine počinje rat, a završava se 2023. I sad ljudi kaže da otkupno sad to. Znači, sad to izgleda kao proročanstvo. Ne. To ćete kod Todora Vulića naći u njegovoj knjizi, gde on vrlo ozbiljno pravi analize kosmičkih ciklusa i analize istorijskih ciklusa. I kad vi, kad vas neko uveri u to, da je to istina što on napisao u toj knjigi, a to radite tako što pročitate mnoge druge knjige koje su vezane za to. Dakle, to nije jedna knjiga pa pročitaš Todor Vulić i veruješ Todoru Vuliću. Ne, to je, ta argumentacija koju on koristi u knjizi se lako proverava. To sam hteo da pitam. Jedan naš Vrščanin, ja mogu da kažem naš, tako, pošto smo mi zemljaci, onda pisao je nešto opet što je svojevremeno, kaže, 18. godine izdato i pisao je nešto, išao je u biblioteku da proveri. Kod nas ovde u gradskoj biblioteci je proveravao, jer ne može da veruje internetu i navodima sa interneta i Ladno je našao original. Znači, Ladno je našao original tekst koji je mislio da je izmišljen, da je neko sad napisao skoro, pa ga stavio na internet. Ali, profesore, doktore, prijatelju naš, moram da vas pitam. Sad, u svim tim okolnostima o kojima vi pričate, o metafizičkim, o fizičkim, o dnevnim događajima, o onome što se kod vas na neki način zbiva dnevno, mi kao zemlja Srbija moramo da budemo politički i vojno neutralni ili da budemo i s jednima i s drugima, da ne bismo bili uvučeni u sve to što može da se desi. Gde smo mi tu u stvari i da jesmo mi u nekom mitu, da mi mislimo da smo mi tu nešto važni, bitni, da od nas nešto zavisi, počinje i završava se. Da, mi jesmo jedan čudesan narod na specifičan način, baš zato što nam je istorija odradila to. Znači, od prvog gena, što kaže, Srbin veruje da je njegov gen najstariji i da je vinčanska civilizacija zapravo početak srpskog roda, naroda i tako, naša kultura da je potekla iz Podunavlja i taj mit koji mi nosimo u sebi kad prisvajamo sve oko sebe. Znači, jedini narod koji kaže vi ste pokatoličeni Srbi, vi ste islamizovni Srbi, vi ste poarbanešani, vi ste promenili kroz istoriju veru, vi ste uzeli jezik, vi ste uzeli pismo. Znači, to rade Srbi. Znači, to je nešto što je sastavni deo srpskog roda i vrlo svojstveno. I sad je pitanje što niko na to ne reaguje ozbiljno. Mislim da naučnici kažu, e, pa vi Srbi niste u pravu jer je istina sledeća. Dakle, nas niko nije razuverio u to da nismo u pravu i mi imamo taj problem. Ali ja hoću da nastavit ću naravno na ovu priču, da li treba da budemo neutralni, ali imam jednu upadicu da kažem onima
koji nisu odustali od emisije. Aha, dobro. Ima ljudi, oni koji nisu odustali... Neki odustaju zbog vas ili zbog mene ili zbog obojice. Dakle, ono što ja želim da kažem za sve one ljude koji nas dvojicu slušaju, je prvo da Ivan Babić je za mene jedan od najpoštovanijih novinara, da on to što radi, radi savršeno po mom kriterijumu i da to što mi smo spontani i što međusobno uskačemo jednom drugom reči, to nije reč o pitanju kulture ili nekulture. To je zato što smo mi jako bliski po shvatanjima i što se poštujemo međusobno i meni ne smeta što on nešto dodaje i što ima svoje strane. Da, a meni ne smeta što je Svetozar Radišić svojevremeno pisao pesme za decu i zajedno smo ih čitali i ja sam mislio i stalno sam bio u uverenju da su njegove pesme za decu bolje od mojih, pa sam nekako bio... Ja mu nisam to branio. Da, nije mi branio, naravno, ali ja sam malo bio i ovako na neki način ljubomoran na njega, ali u stvari sve se stavilo na svoje mesto i evo... Dakle, neka razumeju našu prisnost. Naš odnos, jeste. Reč je o jednom... Gimnazijski koje jako dugo traje. I osnovnoškolski i kako... Jeste, od nekih... Da, zato pričamo ovako, zato ne mogu gospodina druga Radišića... Kaže, neće da ga pusti da priča, nije baš tako. Tamo ga negde prekinu na nekoj televiziji ili mu Marić kaže, sutra ćemo o tome, nemojte, u sledećem ciklusu, pa gospodin Radišić ne završi ono što je započeo. E, sad govorimo o neutralnosti, ovo je bilo neutralno. I završit ćemo sigurno sve, možete čak i da postavljate pitanje na internetu, pa ćemo i vaša pitanja, na vaša pitanja da odgovorimo. Jer kad bismo mi vodili računa o tome kad će ko da govori od nas dvojice, to bi bilo ono kultivnije samo, što bi bilo puno, kako kaže veliki brat, tako bi mi, ne bismo to radili. U svakom slučaju, sad nastavljam na to pitanje, ako smo to raščistili. Pitanje je bilo da li treba da budemo neutralni u ovom vremenu. Ja smatram da je logično da budemo neutralni zbog vremena u kojem se nalazimo, jer prosto postoje samo dve varijante. Ako se opredelite za Evropsku uniju i NATO, jer to ide jedno za drugim, to je isti paket. Jedno za drugim ili jedno sa drugim? I jedno za drugim i jedno sa drugim. Znači, kad uđete u Evropsku uniju, onda možda da ga ulazi NATO. Da mi bude jasno. I to je jedno i drugo su tačne. Ali u svakom slučaju, ako se opredelimo za Zapad, ovo je sukob koji ispred nas je sukob između zapadne civilizacije i istočne civilizacije. Dakle, rat koji je ispred nas je konačni obračun novoj planeti. Zapad napada istok. Obrnuto ne važi. E sad, zašto je to sad važno? Ako se opredelimo za zapad, onda će od nas da traže ulaskom u NATO da instaliramo raketne sisteme na svom području. To su stalno radili. To Hrvati rade kada se neko pokatoliči od Srba, onda ga stave u prve redove i onda on prvi mora da napadne Srbe. To je jedan pristup koji važi više vekova unazad. Ja znam najmanje od Baltazara Gracijana iz 16. veka, kada je on učio pokolenja, zapadna pokolenja, kako i mi zovemo Latini, da lažu. Dakle, od tada počinje cela ta priča. Taj 16. vek je inače čudesan u istorijskom smislu, jer su mnoge stvari pobrisali iz istorije i mi zato i ne znamo svoju istoriju. Znamo više istoriju drugih naroda. Recimo, mnogi od nas ne znaju da Karlo Veliki nije postojao, a to je sasvim dovoljno za promenu istorijske paradigme i onog vremena u kojem se mi nalazimo. Znači, govorimo o tome, ako instaliraju na našem prostoru rakete, onda bratski narod, koji je ruski narod, koji je mnogo bliži nama i genetski i svakako, narod koji nas poštuje posebno, ali znate da ako pitate narod srpski, oni isto jako poštuju ruski narod, bez obzira na sve istorijske tekovine, što bi rekli, i događaje, i istoriju. Što su otišli Rusi sa Prištinskog aerodroma? Rusi bi, znači, morali da se brane. To nisu ostali na Prištinskom aerodroma. To svi pričaju, to mogu da odgovorim posebno. Hoće bi to. Ali u svakom slučaju je jako važno, ako instalirate rakete na svom prostoru, očekujte da će se neko braniti od tih raketa i da je moguće da promaši silos. Dakle, da pogodi i nešto 20-30 metara dalje od tih lancernih rampi. Ali,
obrnuto, ako bi se opredelili za Ruse i u ovom sledećem sukobu bili sa Rusima, mi smo već opkoljen narod. Mi smo okupiran narod od strane Zapada. Dakle, svi su oko nas prozapadno orijentisani. Sve države su pripadnice NATO. To znači da bi, da bi NATO nas zbrisao. Znači, jednostavno bi uradio, nastavio bi ono što je radio kroz blisku istoriju prethodnu, kada nas je napadao, od, evo recimo bliska istorija smatram, od 1991. godine, pa onda napadom na Srbe u Republici Srpskoj, znači raketiranje i bombardovanje Republike Srpske, Sarajeva i svih srpskih položaja, sve do 99. godine kada je bila i agresija koju ne smemo spomenuti, i onda smo dobili i vlast koja je pro zapadna ili proamerička, u svakom slučaju mi smo okupirana zemlja i to je ono što Marić nije dozvoljavao da ja kažem do kraja, znači ako je, na, ovaj narod je okupiran, a okupacija podrazumeva da, da ne mislimo, niti možemo da mislimo o svojoj budućnosti, mi od, ne odlučimo o svojoj budućnosti, sve dok bude proamerička vlast držat će pod tom kontrolom i sve do tada ćemo i govoriti, bar ako nećemo uraditi, govorit ćemo da smo za zapad i da nam je izlaz na zapad. U svakom slučaju, smatram da je jako opasna varijanta opredeliti se politički za, za, za bilo koju istok, od dve strane. Bez obzira šta mislimo o istoku i zapadu. Prema tome, neko opredelenje logično nije da nije dobro i zbog toga je neutralnost nešto što treba da bude ne kao formalna verifikacija, nego nešto što se stvarno događa u praksi. Jednostavno, ja mislim da to je ono najbolje što trenutno vlast radi, ali ako uspe u tome, a to je da, da, da prosto kaže jednim i drugim, pa ne možemo, evo to možemo, što možemo, to radimo, jer tako nam izgleda i ono što se događa na Kosovu i Metohiji, jer na Kosovu i Metohiji mi ne smemo da ga priznamo zbog budućih generacija, ako bi verifikovali dokument po kome je Kosovo druga država, samim tim ono što je naše ne bi više bilo naše i čak bi smo verifikovali takve dokumente i niko, možda posle nekog vremena niko ne bi ni znao da je, da je taj prostor bio ikad u sastavu Srbije ide srpski prostor. Što se tiče Rusa i odnosa tamo, mnogi ljudi koji ne vole Ruse ili ne žele da razmišljaju proistočno, oni zameraju Rusima što nisu nešto uradile od 1990. na ovom. Na ljudskom nivou svakako treba zameriti što nisu dali ni jedan veto, ni oni, ni Kinezi u momentu kad su Srbi postradavali, kada su progonjeni sa svojih istorijskih prostora, ognjišta, kada su Srbi raketirani, uništavani, kažem i progon, jedan od najvećih progona u istoriji se dogodio upravo 1995. Ta Oluja, znači, čuvena. Ta, i Oluja, znači bilo i, i jako neko seća i Bljesak i Oluja. Da, bilo i Vetrova. Znači razni, drugi, raznih da, drugih operacija da, u kojima su da, Srbi da, prognani sa svojih prostora. I eto, mi smo, to se nama dogodilo, niko nas nije podržao u tome, čak su potpisivali neke sporazume koji nam nisu išli na ruku. Dakle, imamo mi šta da zamerimo Rusiji tog vremena i toj administraciji koja je bila tada, jer je bila definitivno poražena u hladnom ratu. Na zapad, da. Njihove snage su uništene preko noći ili, ili izbrisane preko noći, to je takozvani Varšavski ugovor. Praktično nisu imali nikakve šanse ni nikakve snage da nam pomognu i to se politički tako i dogodilo kako se dogodilo, ali to ne znači da svako vreme ne nosi svoje breme, mi, mi moramo svakog trenutka da budemo sveži, što bi rekli, i da mislimo najbolje što možemo u tom trenutku u kome se nalazimo, to znači da mi imamo pravo da mislimo na svoj opstanak,